Dobar dan, ovo je RTS Ordinacija, a ja sam Marija Popović. Ako ste prvi put sa nama, ukratko vam možemo reći da je ovo mesto gde kroz jasne i zanimljive priče zajednički stičemo korisna znanja o zdravlju. I danas će biti tako. Na početku će nam o svojoj borbi za potomstvo iskreno govoriti poznata pevačica koja je trudna. Zatim ćemo razjasniti koje su to najčešće greške kada se primenjuju procedure ulepšavanja i podmlađivanja i na kraju će biti reči o čišćenju jetre, a pravimo tinkturu koja je tome i namenjena. Nadam se da ste spremni, jer je sada vreme da zajedno uđemo u RTS ordinaciju. Ovde su svi uvek dobrodošli. Hrabra mlada mama je danas sa nama, Đurđina mama. Za svoju prvu bebu se borila i dugo je čekala, a kada se porodila, već posle nekoliko nedelja zatrudnela je opet. Lepa, ohrabrujuća i zanimljiva priča, a iskreno ćemo o svemu tome govoriti sa pevačicom Marijom Nikić. Marija, dobro nam došla. Ćao, ćao svima, dobar dan svima, dobar dan svim gledacima i hvala na prelepoj najavi, a to je da sam Đurđina mama. To je najvažnija uloga, je li tako, u životu? Yes. Hvala što si nam došla. Mnogo se komentarisalo kada je izašla ta vest da si tako brzo ponovo ostala trudna posle porođaja. Kako si ti dočekala tu informaciju da si trudna maltene mesec dana posle porođaja? Borili smo se za Đurđu jako puno. Koliko godina? Ne, nisu to bile godine u pitanju koliko je bilo tih, eto, i želim da kažem javno i hvala što sam u emisiji, želim da možda nekome pomognem. To su bili spontani pobačaji gde nismo znali razlog. A koliko ih je bilo? Tri. Tako da u jednom trenutku je mene drugarica uhvatila za ruku i rekla zašto ne uradiš test na trombofiliju. Ja sam rekla, po meni niko nije rekao. Za to niti apsolutno postoji bilo kakva... A si znala šta je trombofilija? Pa čula sam, iskreno. Niti sam se susretala s tim, niti u mojoj porodici bilo ko to imao. Tako da mi nije ni palo na pamet da mogu i ja da imam to genetski. A kako su ti objasnili? Koji je to problem? To je sklonost krvi, je li tako, da pravi ugruške? Tako je i najprostije i laički, da me sad opet neko ne napadne, su društvene mreže očigledno služe samo za to... Prosto ne dođe dovoljno krvi, kiselnika i svega što je potrebno tom nekom malom plodu, toj tačkici i to ne može da opstane i na taj način da se trudnoća završava jako rano, odnosno ne desi se ništa što treba da se desi, samo se pokažu neki rezultati da je tu nešto, ali ne dođe do otkucaja srca. Nekad i dođe pa prestane, tako da to su onako jako teške stvari. Ali moram da naglasim da meni je drugarica rekla, ajde, idemo da uradimo, mi smo sedela na kafi, ajde, ideš da vadiš krvi, idemo da uradimo test na trombofiliju. Ako postoji, onda se ide dalje jedna analiza, druga analiza, treća, da se vidi da li je genetski, da li nije, na koji način, da li je stečeno, na koji način se leči i tako dalje, različite su metode lečenja. I ja kada sam saznala, to je bilo kao, aha, znači to je ključ problema zapravo. I eto, onda smo krenuli sa terapijom i odmah smo uspeli da održimo trudnoću i Đurđu smo čuvali i sve se desilo kako treba. I moram da podelim sa vama koliko devojaka mi je, nije mi drago što imaju trombofiliju, daleko bilo, ali mi je drago što su pronašle uzrok svog problema. Mnogo mi je poruka stiglo i mislim da smo rešili bar jedno, dve, tri bebe do sad, najmanje. Bravo! A i vi si sigurno. Tako da, onako, meni je bilo teško da pričam o tome javno i... A zašto? Je li ti bila sramota? Da. Zašto? To nisam ja kriva za to, ali bilo je sramota. I svakoj ženi, dok ne sedneš sa nekom ženom, ja to tvrdim i garantujem, i kažeš tako nešto, ona ti neće reći čista mira sama, nego će ti reći i meni isto. Znači, samo kada se ljudi poistovete sa nekim, će da se otvore o svom nekom problemu. I druga drugarica mi je rekla, kada sam saznala trombofiliju, ovako me gleda i kaže, koliko si ti sebična. Ja ovako rekao, molim. Kaže ona, koliko te devojaka prati? Kaže, ti nećeš da pričaš o tome. Ja kaže, znam, ali kako da pričam o tome? Sad ja na svim društvenim mrežama gde imam 200.000 pratioca, treba da pričam kako sam izgubila bebu, kako sad da pričam sve o svom nekom životu, o svoj intimi, kako ja sedim u četiri zida i plačem. To mi je onako potpuno senka na sve. Naprimjer, na pevanje, na zašto se trudiš, kaže ona, znam, ali si sebična. I bila je u pravu.
I eto, tako si rešila rešili da smo neke probleme nekim drugim ljudima i stvarno mi je bravo, više mi nije sramota. Eto, i zato sam i tu i ukoliko, mislim da više jedna devojka... Više me nije sramota. Nije. E, tako treba da... ovakav stav treba da ima svako koji ima zdravstveni problem i da se bori da ga reši. Trudnoća sa Đurđem je prošla regularno, jel tako, nije bilo nekih, da tako kažem, neplaniranih, nepredviđenih okolnosti. Kad si se porodila, kao i svaka mama, to su obaveze i tako dalje, i 5-6 nedelja kasnije ti saznaš da si trudna. Kako ti to saznaješ i kako ušte reaguješ na tu informaciju? Kažeš ono, molim sprovjerite, ne znam da li baš ovo tačno ili možemo da ponovimo test? Ja sam, stvarno moram se zahvalim i ovom prilikom celom osoblju na GAK-u Višegradska, jer meni je moj porođaj... Možda sam ja zato tako brzo i ostala trudna, jer meni to... Ja ne znam da sam se porodila. I oca se non stop zezao i kaže, ma ti si opet trudna, ma ti si trudna. Ja kažem, molim te, prestani. A kad je počeo tako da se šali? Pa, sad bih vam rekla, šalim se. Za sedam dana. Ne, počeo je da se šali, osjećao je. On je prvi put osjećao. Ja sam kad sam s Đurđem radila testove, dva testa su bila negativna. On je rekao, to ti ne radi. Sam rekla, si ti normalan, celom svetu, test za trudnoću je test za trudnoću. Ne, ne, to ne valja. Ja kad sam izvadila krv, tek smo onda saznali da sam u drugom stanju. Ali on je uvijek, on je nešto ima. Intuitivan. I onda je rekao moja mama, znate da je mi ćerka trudna? Kažem, molim te, prestani da pričaš, znači, niti mi kasni ciklus, niti bilo šta. Pa znam da si trudna. Kažem, i one, nemoguće da sam trudna posle tako malo vremena. A koliko je to malo vremena tad bilo? To je pa 40-ak dana, eto. Otprilike sam ostala u drugom stanju, ako se tako računa. Tako da, on se tako šalio. A čekaj, ciklus, i moram da te pitam, izvini, pošto pričamo otvoreno. Jedan ciklus. Bio je jedan ciklus. Da. Sve po PS-u, kako su rekli u porodilištu, čega da se pridržavamo, znaju majke, kad šta sme, kad šta ne sme, kako se žena osjeća. I on je meni došao, naravno on je insistirao da uradim test. Ja kažem, dobro, evo, uradit ću test. I dolazi iz kupatila. Ja sam, pritom sa Đurđem, sam čekala ovako, da vidim šta se dešava. Ja sam kao uradila taj test i otišla njoj da spremim lekcije, ne znam šta je bilo. I on se vraća i kaže, čestitam, bit ćete mama ponovo. Ja? Sećam se, u kuhinji sa punđom na glavi ovako. Ja kažem, molim, opet ćete biti mama, čestitam. I to vrlo brzo. Ja? U šoku, onda kažem sebi, Bože, hvala ti, jer iskreno već je krenulo, onako, pred kraj trudnoće sa Đurđem je krenulo da me hvata, joj, kad budemo hteli drugo, da li će moći? Da će opet biti borba? Da će opet biti svi onih problema? Da će opet biti onih razočarenja? Da će opet biti, evo ga, pa ne bude? Pa meni je već bilo onako u glavi, ali dobro, rekao, izborit ćemo se kao što smo za ovo, ili da ne bude, evo, Bog nam dao nju i to je to. Ali onda prvo sam rekla, Bože, hvala ti. Onda sam rekla, gledam ono malo, ne znam još ni šta ću s njom, ima mjesec dana. Tek sam naučila sve. Ali onda sam shvatila... A bilo su za? Ma kako ne, nisam znala gde se nalazim. Ali sam shvatila jednu jako bitnu stvar koju mene generalno vodi kroz život i uvek se vodim time i kada je lepo i ružno, to je da nam onaj gore da... sve što možemo da podnesemo. Da. U stvari, Đurđić će imati 10 meseci, je li tako, kada se ti porodiš. Znači, neće biti ni u godinu dana razlike. Kajiš, sve se videla. Evo ga. Dobro, u stvari se ni ne vidi, kajiš. Đurđić će imati 10 meseci. Koliko sam ja čitala na internetu, to se zovu irski blizanci. Aha. Kada su rođeni u godinu dana razlike, a nisu isto godište. Zapravo kada je manje od godinu dana razlike među decom. I imam jednu prijateljicu koja ima 10 meseci razlike sinove, oni zapravo idu u isto deljenje. Mislim, tako da možda će ovi naši, daj Bože da radimo iste domaće, da sve odjednom bude. Prvi radite, grnite. Ma daj mi sve zajedno. E sad, Marija, kada si saznala za trudnoću, verovatno si se odmah opredelila da odeš kod lekara, da se to proveriš, da ti kažu o čemu se radi. I kad te ginekolog dočekao, šta ti je rekao? Marija, ovo će biti posebna trudnoća ili ne? Ne, meni je doktor rekao, ništa bolje nisi mogla da uradiš. Bravo za doktor. Da.
Marija, nastavljamo uskoro ovaj razgovor, a sada da čujemo stručnjaka. Koliko posle porođaja može da se desi nova trudnoća i da li to nosi neke rizike, razjasniće nam ginekolog. Koji su mogući rizici ukoliko žena ubrzo nakon porođaja ostane trudna? Prvo je da dođe do prevremenog porođaja. Najčešće razlog zato što nije došlo do, mi to kažemo, involucije ili oporavka reproduktivnih organa iz prethodne trudnoće. Druga, vrlo česta komplikacija se deca rode sa malom telesnom kilažom, telesnom težinom, što opet može da bude jedna vrlo važna komplikacija za oporavak i negu tog deteta. I ono što se još uvek malo priča, a to je da završetak tog porođaja može da bude upravo to, ono čemu pričam, nepredvidljiv. Da li žena koja doji dete može da ostane trudna? Pa jedna od velikih zabluda sa kojom žene obavezno računaju da su zaštićene, i to duži vremenski period nakon porođaja. Kod žena koje ne doje, mogućnost za ostajanje u drugom stanju je izuzetno veća. Zadnje studije ukazuju da ima uticaj to da li kombinuju dojenje sa veštačkom ishranom i naravno da ukoliko ima veštačke ishrane da je nivo prolaktina mnogo niži, tako da će i mogućnost za ostajanje u drugom stanju biti veća. Da li bi buduće trudnice trebalo da rade test na trombofiliju? Većina žena sa trombofilijom ima par pobačaja, pa to tek kasnije ustanovimo da bude razlog što su se dešavali pobačaji. Ali ono što je meni vrlo važno da kažem je da većina žena bi trebala u toj pripremi trudnoće da uradi sve testove, pa je testove vezane trombofiliju, sve pacijentkinje i sve trudnice kojima se ustanovi trombofilija, moram da kažem da je to stanje koje podrazumeva intenzivan nadzor trudnoće. Ali apsolutno možemo da se sa tim problemom izborimo i ono što je najvažnije je da na kraju dobijemo živo i zdravo dete. Nastavljamo razgovor. Marija, kada pričamo o obe trudnoće, da li u ovoj drugoj trudnoći takođe bila potrebna terapija za trombofiliju, kao i u prvoj? Da, ja sam uspela da izguram bez bockanja, što se kaže, i što se tiče problema trombofilije, uz samo neke suplemente koje mi je doktorka prepisala od početka, naravno u dogovoru sa mojim hematologom, to ne može ništa da se radi. Bez lekara. I meni kada pišu neke devojke na društvenim mrežama, reci mi šta si ti pila, pa ne bi mi u životu palo na pamet da ja nekome kažem šta sam ja pila i da neko, na primjer, koristi moju terapiju. Postoje parametri, postoje rezultati, postoje patološki nalazi. Svačiji organizam je drugačiji, sve je drugačije i ne mogu prosto nekad da verujem da meni, da neko u 21. veku može da se poistoveti u tom smislu da nekome traži njegovu terapiju za ovako ozbiljnu stvar. I milion puta sam naglasila ljudi, ja nisam doktor, ja samo mogu da vas posavetujem, ono što je moj uticaj je da odete da uradite taj rezultat. Pa onda posle šta vam ljudi koji su završili školu za to daju, to treba da pijete. Ja sam i dalje sada na tim nekim suplementima koja to poboljšavaju celu tu celokupnu situaciju u organizmu, ali čak smo uspeli da smanjimo taj D-dimer u nekom trenutku trudnoće. A koliko često proveravaš te rezultate? Na svake dve nedelje. Na svake dve nedelje vadim krv, na svake dve nedelje se gleda taj D-dimer i evo sad posljednji put je bio i niži od onog prethodnog, tako da ovaj mali nemam pojma šta radi, ali radi dobro. Opasan šveker. E sad, Marija, kada je izašla vest da si po drugi put trudna i to tako brzo i u tom kratkom roku, bilo je raznih ružnih komentara, ljudi su komentarisali šta to ova žena radi i tako dalje. Kako je to uticalo na tebe? Jesi bila, ma šta me briga što ovi ljudi pričaju, ili te pogađalo? Ne, najiskrenije, ja sam totalno negativa, u mom životu ne postoji. I sve to što se dešava negativno, ja to guram sto dalje od sebe, niti gledam, niti pratim, niti me zanimaju, niti pridadam značaju. Iskreno. Ali šta ljudi sebi dopuštaju, to mi je potpuno, onako malo bilo, ja sam bila u fazonu,
koliko moraš biti nesrećan da bilo da nekome to napišeš, pogotovo ženi u drugom stanju. A onda kako se novi život? Ne, ne, ja sad mogu kažem, pa da li oni znaju šta sam ja prošla? Da li oni znaju koliko sam puta ja plakala? Da li oni znaju koliko sam puta molila Boga da sve bude kako treba? Ja sad sam ponovo trudna, dao mi Bog, ja ću da čitam komentar od neke tamo, evo da kažem Marije, lupam sad da ne, se neko slučajno ne pronađe, od neke tamo Marije koja nema šta pametnije. Marija, nego... nema mi, molim te, negativu za ime Marija, bezi, molim. A ne, nego da ne bude, neću nekog drugog, aj bolje svoje ime da kažem. Ali potpuno mi onda shvatim kakva je to stvari vrsta ljudi i što bi onda mene to vređalo. Mene ne vređa uopšte, bukvalno neka... Ja ću svoje drugo dete nunati i to što će oni da pišu mene, apsolutno. Tačno tako. Sreća je tvoja. No da, hvala Bogu na svemu, eto. I njima želim sve najlepše. Koliko si dugo dojila Đurđu? Jer ima ona priča kako žene kada dok doje su kao u stvari zaštićene od trudnoće. Tu su sad naravno razne priče. Ali da li si u trenutku kad si zatrudnila dojila Đurđu? Kako si se snašla uopšte sa dojenjem? Ja sam se jako borila sa, da uspostavim laktaciju. Čak sam bila i u nekoj maloj depresiji oko toga dok mi doktorka nije rekla da ti kažem nešto. Pošto videla da sam ja već prebacila onako sa hormonima i baš me onako dotuklo što svom detetu ne mogu da dam nešto što je najzdravije, prosto nije to razvijeno kod mene. Aj, psihički si delila se izlučila, jel? Da, delila sam neka iskustva sa nekim ženama. Bilo je podeljenih da nisi se dovoljno potrudila, svašta nešto. A ako neko ima ljude oko sebe da mi pomogu, imala sam ja i uradila sam sve što sam mogla, nije uspelo. Znači, nismo uspostavili laktaciju, jer svašta nešto je tu bilo, ali doktorka mi došla i rekla jednu jako bitnu stvar, rekla mi je stop. Znači, stopiraj sve. To tvoje plakanje, to tvoju depresiju, tvoje dete će da ima sve, nije ni prvo ni poslednje. Samo srećna mama je dobra mama. Tako je. I u tom trenutku je meni sve prestalo, rekla sam ok, idemo dalje, ja to ne mogu, prosto tako je kako je. I odjednom mi se sve promenilo. Znači, bilo mi je sve lepše, Đurđa je bila srećnija, Đurđa je bila, nije više bila gladna, da. Znači, počela je da napreduje i prosto, eto, naučila sam da samo srećna mama, dobra mama i vodim se tim. Draga Maro, hvala ti mnogo što si bila ovako iskrena, otvorena. Hvala ti što si podelila iskreno svoju priču, a mi ti želimo jedan lak, lep, brz porođaj i onda da nam dođeš da se vidimo svi ponovo. Može? Hoću. Hvala vama. Hvala mnogo. Želimo ti svu sreću i dobro zdravlje. Stvarno lepa priča. A nama sledi priča o lepoti i podmlađivanju. Kažu da se o ukusima ne raspravlja, da je lepota u oku posmatrača i da ono što je lepo jednoj osobi drugoj ne mora biti. Lepota ipak ima svoja pravila, a ona najvažnija su u vezi sa zdravljem. Danas govorimo o najčešćim greškama koje se prave prilikom primjena procedura podmlađivanja i ulepšavanja. Zašto neke žene izgledaju prirodno, dok se kod nekih upadljivo vidi sve što su radile na licu? Pitamo stručnjaka, a sa nama je profesor dr. Ioana Bicijalu, specijalista fizikalne medicine i rehabilitacije, stručnjak za mezoterapiju i specijalista regenerativne i anti-aging medicine, doktorka, dobro nam došli. Bolje vas našli i uvek je ovde kod vas jako lepo i prijatno čovjek se osjeća. I jako je bitno što čovjek dobije svoje vreme da može da kaže pravilno šta je tačno i šta nije. Šta je to što su najčešće greške pacijenata? Dakle, pre nego što reše da odu kod nekoga, šta je to što je ona greška koja može da ih košta i zdravlja i, da tako kažem, bezbednosti? Pacijenti prvo treba da se ozbilje da čim ne može porođaj, primjer, kažem, u kozmetičkom salonu, zašto mora estetska medicina u kozmetičkom salonu? Treba da se pita, znači, to treba da budu organizovani centri, ordinacije, klinike. Ili klinike, ili bilo šta što je predviđeno zakonom. To je broj jedan. Broj dva je, znači, drugi faktor gde pacijenti ekstremno greše, apsolutno ne znaju ni kako se zove doktor. Evo da ja danas ne znaju kako se zove doktor. Bio u salonu, ne zna kako se zove doktor. Ko je radio proceduru? Ko je radio proceduru. Ni da li je doktor. Ni da li je stvarno doktor.
A šta treba da tražim kao pacijent kad dođem recimo u kliniku koja se bavi... Dozvolu za rad. Morate da imate od ministarstva dozvolu za rad i postoje specijalne dozvole, čak i da bude neka ordinacija koja se bavi, primjer kažem, poliklinika koja se bavi drugim stvarima, koja se bavi kardiologijom ili ginekologijom. Ako se rade procedure anti-aging medicine, treba da postoji specijalna dozvola iz ministarstva gde glasi baš za koje procedure, znači ima dozvola klinika. I treći, ne znaju skoro nikada koje su to preparati. Imate situacije koje ne možete da vratite. Naprimjer, primjer kažem, da bude neka greška, da bude neki trajni materijal za usne. Posle toga možda slede i 3, 4, 5, 10 operacije bezuspešnih. Znači, pacijenti treba malo da razmisljaju da li vredi znači se uništiti trajno. E sad, pričali smo o greškama pacijenata. Postoje i one greške koje se dese u ordinaciji. I sad ćemo nam se ispisati grafika da vidimo koje su to najčešće greške i kaže to je loš izbor procedure, loš izbor materijala kojim se izvodi procedura, pogrešna procena količine materijala, to su obično one prevelike usne na ove lice koje to možda ne može da isprati, traženje brzih rezultata i nemenjanje svakodnevnih navika. E sada, doktorka, da nam kažete, kada kažemo loš izbor procedure, kako se uopšte bira procedura? Kada neko dođe kod vas, pretpostavljam da za mlađu žensku osobu nije isto što bi radila žena u srednjim ili kasnim godinama. Dakle, kako birate proceduru? Koja su pravila? Protokol bi bio takav da, na primjer, u zavisnosti od stanja kod pacijenata, prvo da se rade, na primjer, borice, da li je to nazolabijalne ili da li su borice... To su ove bore. Jeste, oko očiju, a onda mogu da idu, znači, sve ostale terapije za regeneraciju, razne boostere, mezoterapije, koktele, hemijski piling kako je zima. Poenta svega je kad vidite osobu da ne znate šta je uradila. Znači, da ne možete da kapirate odmah, da ne kažete, e, uradila si usta, e, uradila si botoks, e, uradila si jagodice, da to što se vidi za njih je nekulturno. Aha. Znači, ako se vidi, onda je nekulturno. Tako je. A nije, a to je znači da i vi niste dostigli taj nivo da budete kulturni zato što ste preterali kod pacijenata. Mogli ste da mu kažete, dođite za 10 dana, dođite za 15 dana. Znači, instant promene ne postoje. E sada, ako neko odabere proverenog lekara, iskusnog lekara, koriste se materijali koji su provereni, zvanično uvezeni itd. itd. Da li bez obzira na sve to, opet mogu da se dese neke komplikacije poput alergijskih reakcija, otoka, nekih grčeva u licu itd. Naravno, dešava se da pacijenti koji puše, apsolutno svi imaju modrice. Loše su krvne sudove. Pacijenti koji piju lekove za pritisak isto imaju modrice. Plavi, osjetljivi pacijenti isto imaju modrice. Znači, imate nekolike faktore koji deluju. Najčešće su modrice, otok. Alergije su ređe kad se koristi dobre materijale, ali može da se desi. A posle koliko se eventualno može javiti alergija? Se to desi odmah ili posle nekoliko dana? Ne, ne, ako je alergija, to se desava odmah u 24 sata. Znači, možda pacijent ide kući, pa posle 2-3 sata da krene da otekne, da tekne da ima onako neki svrab, crvenilo i tako dalje. Do 24 sata bi trebalo. Ma, postoje neke procedure i neke materijale koje to može da se desi i posle mesec dana. Ako materijal došao u dodiru sa nekim alergenskim faktorom. Naprimjer, većinom to se dešava sa preparatima koji imaju konzervans. Naprimjer, kažem, kad neko jede neku konzerviranu hranu ili nešto što je ljuto, tursije i tako dalje, možda dođe do malo reakcije. Čak i pacijenti onako se iznenade. Prošlo mjesec dana, prošlo dva mjeseca, zašto? Znači, tu na tom što je koristio ili popio ili pojeo, bio nešto što je iziritirao malo materijal. Isto to izgleda, isto izgleda otok, isto izgleda to tako crvenilo, taj mali svrab i dobar doktor je taj koji ume da reši komplikacije. Doktorka, ja sada predlažem da nam se neko od naših divnih dama koje imamo u publici pridruži ovde, da malo popričamo o tome kako se uopšte bira procedura. Jer ja sam sigurna da žene dolaze sa fotografijom i kažu, e, ja baš želim ovako da izgledam, a to vrlo često nije moguće. Pridružite nam se pa da malo komentarišemo proporcije lica. Edo da vidimo Snezanu. Snezana je jedna izuzetno lepa žena. Nego šta?
ako je veoma mala neka blaga intervencija, bi njoj značilo, ali ništa spektakularno. Naprimjer, Snezana treba da radi jedan fenomenalan tretman. Ona ima i lep ten, nema bore, lepo izgleda negovano. Ona treba da radi neki tretman kao što je stimulator kolagena. Dobro. Znači, to je preparat koji stimuliše da organizam proizvodi što više kolagen sam. Trebalo bi da radi preko zime. Bocka iglicama, to se bocka iglicom. Mm-hmm. Trebalo bi da radi ponekad masaže, hidratacije. Sada preko zime bi mogla da radi jedan hemijski peeling. Dobro. I veoma malo, kod Snezane bi trebalo malo botoks, znači između glabela i oko očiju. Ima predivne, lepe oči, da se to malo otvori, da ne izgleda tako umorna. A koliko se bi čekala Snežana eventualno rezultate? Dakle, kada bi videla one rezultate koje želi i očekuje? Koliko to za vremena? Za botoks efekat se vidi u rok od 15 do 20 Dobro. Dana za botoks. Za stimulatora kolagena se vidi kroz mjesec dana. Znači, kvalitet kože, stimulator kolagen je mnogo velika razlika od hialurona. Hialuron bubri, hialuron popunjava daje more. Volumen i hialuron popunjava, a stimulator kolagen radi efekat lifting. Znači, on bi radio efekat da se podigne mišićni tonus, jer žena nema bore. E sada, kad bi Snezana išla tako kod nekoga koji nema plan i program i stavio bi hialuron, Snezana bi dobila one velike jagodice. Izgledala bi otečeno. Snezana, jeste. Snezana bi dobila sa hialuronom ovaj efekat, to bi se podiglo, jagodice bi bile ogromne i dobila bi kao da se ugojila, kao da je dobila 5 do 7 kila. A to niko ne želi. Ma naravno niko ne želi. Svi hoću da izgledaju mrsavo, da. Da. E sad, da vas pitam, doktorka, pomenuli ste botoks. Sad dame imaju nekad pale kapke u nekim godinama. Mogu li se ti kapci malo podići tim botoksom da se izbegne ona hirurgija, da se seče kapak? Da, hirurgija ima svoje indikacije. Mm-hmm. Kada je čovjek sigurno da ima pozitivan test za hirurgiju? Kada koža koja je iznad kapka poklopi, zatvori oči. Znači, to je znak da je pacijent za operaciju. Naprimjer, Snezana nije za operaciju. Dobro. Znači, ta koža ovdje bi trebala da bude tolika da možda poklopi oko, koji nije slučaj kod nje. Tako da taj mali botoks bi imao onako lep efekat, otvorio bi pogled, digao, evo, to bi bilo prelepo. Naprimjer, i to je mala intervencija, jako je efikasna, brza, obično se radi jedanput ili dva puta godišnje, ona bi bila prezadovoljna. Snežana, nadam se ste zadovoljni. Hvala. I jako ste lepi. Sad će nam se pridružiti druga dama. Kako vaše ime? Zorica. Zorica. Zorica isto ima lep ten. Zorica jeste kandidata, na primjer, za kapke. Dobre. Primjer. Znači, Zorica ima lep ten. U odnosu, jeste radili nešto do sada? Ne. Na odnosu, na primjer, i tako se vidi. I na odnosu, na primjer, što ništa nije radila, izgleda predivno. Znači, male intervencije. Bravo. Ali stvarno, da. Kažem ja se sam danas treba. Izuzetno lepa, da. Znači, mala intervencija. Mogla bi malo hialurona, na primjer, i to jedan put godišnje. Mi ne treba više. Malo hialurona i malo botoksa, znači, na ovu regiju. Isto Zorice treba kao kod Emilije, malo, znači, vrat. I Zorica, nije tema sada da radite operaciju kapaka zato što je samo estetski. Mm-hmm. Operacija kapaka ponekad je rešenje za glavobolje, za migrene. Pacijenti imaju migrene, glavobolja ne znaju zbog čega. To je ono fokusiranje veliko, pokušavaju da rasire oči, da vide bolje. Mm-hmm. I na to što se napenju, znači, dolaze do grč mišića. To je jedna stvar. Drugi stvar, ta koža što je iznad je kao neki mali tegić, kao neki teret koji vuče stalno na dole. I opterećuje oko. Opterećujete oko i gubite vid brže. Mm-hmm. Znači, ili da li to starački, ili da li to miopija, ili da li to prezbiopija. Znači, vi gubite, zato što to stalno fokusiranje, grčenje, dovede do toga, znači, da vi gubite brže. Ta operacija je lokalna. Većinom se radi, znači, u lokalnoj anesteziji. Traje pola sata, 45 minuta. Jeste, posle toga čovjek ima otok modrice i ostalo, jer se uklanja jedan deo kože. Ali je brza, bezbedna, ako opet je doktor kako treba. Da. Znači, ako smo izabrali terapiju pravo, kako treba. Pravo mesto. Pravo mesto. Zorice, mnogo vam hvala. Da, hvala. Doktorka, nastavljamo razgovor.
E sad, doktorka, jedna od najčešćih procedura koju traže žene, naročito mlade žene, je uvećanje usana. Kod koga bi to bila kardinalna greška da uradi? Da li su to one osobe koje imaju malo povijen nos na dole ili veliki nos ili mali razmak između nosa i gornje usne? Dakle, koje su to greške, odnosno kod koga bi to bila greška da uradi, da uveća usne? Svi mogu da urade nešto u skladu sa tim kako bi izgledalo nešto prirodno. Čak postoje mnogo lepe usne koje ne treba čovjek ništa apsolutno da radi, ali možda radi blagu hidrataciju. Znači, postoje i materijale koje nisu krupne kao hijaluron, primjer, za veštačke ne odgovaram. Ne pričamo, znači, da. Ne pričamo. Samo ove. Da, postoje materijal koji je za osvežanje. To izgleda kao da imate neki mnogo dobar, na primjer, lip gloss ili neki karmin, koji daje onako malo punoću, a ne uveličava usne. To je fantastičan tretman. Efekat mu ne traje dugo, jer to je hidratacija. Trebalo bi, na primjer, 2-3 mjeseca pomalo da se radi. Dobro. A sve ostalo što je vezano, znači, za hijaluron, tamo treba da se izabere adekvatan materijal. Postoji spektar koji je poseban obično. Zašto treba da bude poseban? Jer mi hoćemo da dobijemo malo volumena i da dobijemo jedrinu. Te krupne druge materijale koji se obično stavljaju za bore su jake konzistencije, čvrste hijalurone. Malo su tvrđi. I oni prave, većinom mogu da prave, ajde da kažem to, neke grumulice, pa onda mogu da prave neku sitnu onako da izgledaju kao fibroze ili da izgleda kao herpes i tako dalje. I onda svaka firma napravila specijalnu vrstu, znači, preparata za usne koji treba da se koriste. Naravno, količina je veoma bitna. Ja obično nikada ne praktikujem da stavljam nekome preko pola kubika do kubika, nikada. Neka dođe za 10 dana, za 15 dana, za mjesec dana. Dodaće se. Pa sve ćemo da dodamo. Znači, sve treba da bude umereno, kako smo rekli, i što prirodnije. Ko je, doktorka, kriv kada se pretera sa količinom materijala, što se često dešava? To su te ogromne usne, ogromne jagodice i tako dalje. Ko je, ili ono zategnuta, kako da kažem, čelo, jer kad je mnogo botoksa, ko je kriv, lekar ili pacijent? Da li je lekar taj koji treba pacijentu da kaže, možda ti to želiš, ali ja to neću da radim? Da, ali to su retki lekari. Znači, to je po meni, je isključivo i samo problem doktora. Ali kaže ovdje traženje brzih rezultata. Da nam kažete, koji tretman podmlađivanja daje najbrže rezultate? Dakle, da dođete i da vrlo brzo vidite efekte toga što ste radili. Botoks. Botoks. To je jedini tretman koji efekat se vidi u skoro od nedjelju dana i koji, ajde, većinom ne treba neko ponavljanje, možda treba neka korekcija, ali to je tretman koji možete da vidite efekat. Sve ostalo je relativno, treba korekcija, treba dopuna i tako dalje. I hijaluron se vidi, ako opet idemo po pravilu, da smo izabrali pravi materijal, da su se uradili procedure po propisu, znači isto može hijaluron da se vidi. Opet sa iglicama, bockanje. Tako je, tako je. Ali botoks je najvidljiviji i najomiljeniji, znači, tretman koji postoji u svetu, tretman koji je svi preziru na neki način i svi ga rade. I svi ga da traže. I svi ga vole, i svi ga traže. Botoks isto tako možda bude i opasan, možda se desi i glavobolje i migrene i možda se desi slepilo i možda se desi da padnu kapke i možda ima teške komplikacije, ali opet ako smo rekli da su provereni doktori, materijali i ostalo, jeste, to je tretman koji je prija svakome. E sad, piše nam ovdje da je greška nemenjanje svakodnevnih navika. Nama će se sada ispisati šta je to potrebno raditi da bi efekti tretmana bili što bolji. Trebalo bi izbjegavati cigarete i alkohol pre i posle tretmana. Nekoliko dana posle procedure izbjegavati vežbanje i masaže. Izbjegavati sunčanje pre i posle tretmana. Nekoliko dana posle procedure izbjegavati saunu i spa tretmane. Piti dosta tečnosti, pravilna nega lica. Redovno korišćenje krema za zaštitu kože od sunca, izbjegavati spavanje na stomaku i menjati stranu lica na kojoj se spava. Da krenemo od početka, doktorka kaže izbjegavati cigarete i alkohol pre i posle tretmana. Koliko i zašto? Ako je postoje neki neprijatelj ogroman za tretmane, znači, to je pušenje. Dobro.
Nažalost, pušenje ulazi u krvotok i vi menjate strukturu trombocita. Menja se struktura, znači, cirkulacije. Krvni sudovi. I pacijenti koji puše imaju kraći efekat, znači, od pacijenata koji ne puše. Preporuka je za neke tretmane čak 4-5 dana pre da se prestane da se puši, a to podrazumeva sve. Ne, ja pušim elektronski, ne, ja pušim, ne znam, ja... Nema ništa. Ništa. Alkohol se ne preporučuje naredne 3-5 dana, u zavisnosti koliki je veliki tretman, koliko materijala se koristilo i ostalo. Jel smanji efekat, na primjer, ako neko odi popije, popije nešto treći dan? Možda dobije alergiju. Aha. Možda dobije alergiju, smanji se malo efekat, ali najviše probleme su alergije. Mm-hmm. Isprovocira materijala. Dobro. Onda, posle procedure, treba da se izbjegava vežbanje, minimum 3-4 dana. Dobro. A masaže... preko 10-15 dana. Dobro. Masaže lica. Pričamo regije koje je urađena neka procedura. Znači, botoks, masaža tela može? Masaža tela može. Botoks da se fiksira, na primjer, nam treba 7-10 dana. Ako neko radi neku masažu između tih 7-10 dana, možda ga pomeri i ne samo da izgubimo deo botoksa, nego ono što gleda da se iskrvi lice. Posle tretmana, isto to, toplota, znači i masaže, sauna i povećana cirkulacija, i sauna i spa, dovede do koliko, toga... A koliko, doktorka? Koliko 7 dugo? Do 10 dana. A da vas pitam, postoje li ona priča da recimo osobe koje se dosta sunčaju, da njima brže propadaju ti hialuronski fileri, dakle naravno, to što se... to je grejanje. Jel tako? Da, to je grejanje. Kao da se otope. Sve što je vezano za grejanje, topi brže materijale. Čak i kad prođe nekoliko meseci posla, znači sunča se žena celo leto. Jake tretmane, kao što, na primjer, radiotalasi, mm-hmm, kao što su ultrazvuki i tako dalje, može da razbije. Te tretmane uvek se koriste kao priprema. Mm-hmm. Znači, neko koji bi hteo da ide na neke specijalne tretmane, znači laserima ili radiotalasima, dobro, ili, na primjer, ultrazvuka, treba da ide kad je priprema za lice, a ne kad je sveže materijale. Aha. Znači, sveže materijale od toplote se, znači, otope. To znači, ako grešim, vi me ispravite. Ako neko želi da radi laser i hijaluron, onda je bolje prvo da radi laserski tretman, pa onda da ide na tako hijaluronski punjenje tog bora. Tako je. Može i isti dan, ali prvo laser, pa onda hijaluron. Što se tiče sada neke lice, znači veoma je bitno da pacijenti koriste adekvatne kreme za svoj uzrast, što je veoma bitno. Žene koje su u menopauzi, naprimjer, treba da koriste prirodne kreme koje imaju fitosterole. Dobro. Fitosterole su prirodne na neki način masti, znači koje hidriraju hrane i koje daju jačinu, znači, na licu. Te su kreme koje imaju, primjer, avokado, kesten ili pisek na njima. Možda ima puter, kakao ili nesamlije, tako dalje. Pisek, fitosterole. Dobro. Te kreme, pošto su izuzetno onako moćne, deluju, onako dobijete lice blistavo sjajno, koriste mlade ljudi. Mlade ljudi, posle 2-3 mjeseca, naravno će dobiju akne ili dobit će neku promjenu na koži, a znači napravili su to štetu, što nije štetu za njih. I suprotno, većinom žene koje imaju tako neke godine, koje treba da koriste kreme koje imaju u sebi hijaluron, kolagen, peptide i druge stvari, kupuju neke fluide koje su jako lagane, koje ne mogu da zaštite i ne mogu, znači, da daju tu protekciju ni da nahrane kožu. A izvinite, od kojih godina krema za ženu treba da sadrži hijaluron? Jer ih ima dosta sada. Obično preko posle 25 godina, znači kako krene starenje, znači mi smatramo da kolagen počinje da se topi, da propada posle 25. godine. Naravno, kreme deluju, zaštite, hidriraju, hrane, zaštite od spoljašnjih faktora. Ali ne mogu da popune bore. Ne mogu da popune bore same, ali je veliki pomoćno sredstvo. E sad, posljednje dve ove interesantne stavke su izbjegavati spavanje na stomaku i menjati stranu lica na kojoj se spava. Da. Zašto je to važno i šta bi se dogodilo ako neko, na primjer, spava na stomaku redovno? Osim kičme i ostale organe, što opet propada, da ne ulazim u tako. Znači, većinom ljudi koji spavaju na stomak, većinom, nabiju u glavu i prave velike te bore, znači, zgužvaju se.
žguvaju, izgledaju kao harmonika. I većina ti pacijenti se prepoznaju, imaju vertikalne bore. Aha. Nemaju poprečne. Nego većinom ovako. Ljudi jeste, imaju poprečne te bore, da? A ti koji spavaju tako žgužvano, jako, tako, im dobiju nabijeni te bore nabijeni. Smeju jeste. Nam se. Da, ali evo i prepoznaju da. Se. Da. Javljaju da. Se divnu ruku, dobro. Da. I zato je dobro da ili bude sa strane, dobro. Ili da bude nekako na leđa. Ako osobe neprekidno spavaju, na primjer, na levu stranu, ta strana propada brže nego ta desna. Uh-huh. Zato što je stalno cirkulacija blaza, vi imate neprekidno neku vidu kompresiju, pritiska. Doktorka, hvala na svim korisnim savjetima. Doći ćete nam ponovo pa ćemo još neku ovako važnu temu rasplesti. Vidimo se, svako dobro. Tako, hvala veliko. Budite zdravi, to je najvažnije. Zdravlje na prvom mjestu. A nama slijedi priča o hrani. Jeste li skoro provjeravali u kakvom vam je stanju jetra? Znate li šta joj smeta i da li baš to možda radite svakodnevno? Dijagnoza masna jetra nije retkost, a tako važan organ ne bi trebalo da trpi jer je jedan od glavnih filtera našeg organizma. Kako da pomognemo jetri da se odmori i očisti? Pitamo magistra farmacije Hristinu Milošević. Hristina, dobro nam došli. Dobar dan, Marija, bolje vas našla. E sada, šta mi to radimo da opteretimo tu našu jetru? Mi znamo da preterana konzumacija alkohola, teške, masne hrane. Dakle, sve smo to možda nekada i čuli. Da. Ali šta stvarno može da napravi masnu jetru, da je optereti i da spreči njen dobar rad? Razumem. Pa generalno postoji ogroman broj stvari koji može, pored tog alkohola, da remeti rad naše jetre. Mm-hmm. To su prvenstveno ta neka nealkoholna stanja, kao što si ti rekla, masna hrana koja je bogata zasićenim masnim kiselinama koje smetaju našoj jetri. Zatim, mnogi lekovi posjeduju hepatotoksičnost. Dobro. I negativno deluju na našu jetru. Neki kao, suplement... kao na primjer od lekova, pa rađeno je jedno istraživanje. Ono je generalno trajalo 10 godina i obuhvatilo je sve pacijente koji su koristili u tim zemljama, rađeno je u 8 zemalja, koji su koristili lekove koji potencijalno mogu biti hepatotoksični. Istraživanje mi je pokazano da, na primjer, paracetamol, za njega dobro. Je postojalo previše prijavljenih slučajeva koji dokazuju da paracetamol zapravo šteti jetri, zatim valproninska kiselina, to je jedan lek iz grupe antiepileptika. Pored toga, ibuprofen, na primjer, može ometati rad jetre. Zatim neki lekovi iz grupe citostatika, zatim simvastatin koji se dosta koristi, to je lek iz grupe statina koji se dosta koristi. Za regulisanje masnoće. Baš tako, za regulisanje masnoće, oralni kontraceptivi i jedan lek progesteron, hormonski preparat, koji najčešće žene koriste za održavanje trudnoće. Međutim, ono što je dokazano jeste da ukoliko se koristi tokom drugog i trećeg trimestra trudnoće, taj lek može uzrokovati poremećaj jetre, pa može izazvati hepatocelularne poremećaje ili onu holestatsku žuticu koja se javlja u trudnoći, pa se kasnije prenosi pa malo smeti i na bebu. Baš malo tako. Smeti i bebi. Baš tako. Šta je to što prije jetri? Da li je to ona čuvena priča jedite zeleno? Jeste. Povrće, brokoli, spanać, blitva, kelj, kao što si nagovestila, zelena salata, prazil, luk, zatim bobičasto voće izuzetno odlično je za jetru, puno je antioksidansa. Maline borovnice. Maline borovnice, aronija, na primjer, divlje kupine Brusnice. Su odlične, baš tako. Zatim šargarepa je odlična za jetru, odličan čistač jetre. Čičoka, to je jedno povrće, krtolasto je kao krompir. Hrskavo malo liči ukusom na kelerabu. Jeste, kao sličan je krompiru, jel da? Tako. Odličan je čistač jetre. Zatim, hajde sad samo da se setim, sikavica, dobro, to je već od čajeva, možemo sad ćemo kasnije i o čajima. Napomenuti. A one čuvane, izvinite Hristina, recimo surutka, pa limun, pa jabukovo sirće. Da. Jesu to samo mitovi ili oni stvarno mogu doći? Ne, za surutku i za jabukovo sirće, ali ono domaće jabukovo sirće koje je napravljeno od divljih jabuka. Mutno. Ne, baš tako, ne ono kupovno koje je obogaćeno konzervancima, sulfitima i slično. Ovo je kozija surutka? Jeste, dokazano je da mogu da poboljšaju rad jetre. A kako recimo to sirće konzumirati da ono ne napravi štetu,
Po jedna. Jer to beše ono kako smo učili od profesora Čubrila u čašu mlake vode, kašika sirćeta se razmuti i pije se ujutru slobodno, može i na prazan želudac. I na prazan, neće smetati. Ne, trebalo bi u suštini samo da izbjegavaju osobe koje eto, imaju gastritis ili čir na 12. palačnom crevu. Eto, te osobe, te grupe pacijenata bi trebalo da izbjegavaju jer može nagrizati dodatno su zokošu. A šta kažete za surutku? Surutka, odlična stvar. Kozija ili kravlja? Kozija, uvek, da. Surutka se generalno može koristiti ponovo ujutru na prazan želudac i otprilike 2 do 3 čaše je slobodno dozvoljeno popiti dnevno, tako je. I dokazano je da u suštini u roku od 2 do 3 meseca ta surutka koja se ispija ujutru, ali opet moram da naglasim, uz promenu životnih stilova, ništa neće se desiti ako mi počnemo da pijemo surutku, a onda nastavimo da jedemo tu... Čarobna tableta ne postoji. Jeste, baš tako. Tu hranu bogatu zasićenim mastima i slično, ali eto, u roku od 2 do 3 meseca uz promenu životnih stilova surutka dosta može poboljšati rad naše jetre. A ili se tako važi i za jabukovo sirće 2 do 3 meseca? Jabukovo sirće nešto duže, jer opet koriste se malo manje količine jabukovog sirćeta. Tako je, u suštini negde do 6 meseci, pola godine su oni u jednom istraživanju kada su radili, utvrdili da eto pola godine otprilike za jabukovo sirće. Baš tako. E dobro, sada je vreme da pričamo o prirodi i o čajevima, pa da vidimo koji to čajevi mogu da pomognu da se jetra malo stabilizuje i očisti. I kaže, to su koren maslačka, sikavica, koren čička, mešavina kurkume i đumbira i sladić i lincura, kora lincura, je li tako? Baš tako. E sada, ovo je maslačak. Jeste. Hoćemo da pokažemo. Može, ovo hajmo je ovako. Sikavica. Ovo nam je čičak. Koren čička, jeste. Ovo su nam đumbir i kurkuma. Baš tako. Ovde nam je sladić, to je koren sladića, o tome smo i pričali tako u prethodnim emisijama, onaj slatki koren. Tako i imamo lincuru. I lincuru. Baš tako. E sada vas pitam, od svih ovih čajeva, koji daje najbolje, najbrže rezultate, a da je bezbedan? A da je bezbedan i da generalno smeju svi da ga koriste, jeste koren maslačka. Dobre, eto, koren maslačka jedino bi trebalo trudnice da izbjegavaju, inače sve ostale grupacije smeju. Dobro. Eto, on nam je nekako najbezbedniji. Svi ostali mogu se koristiti, ali ima nekih izuzetaka. Pa tako, na primjer, sikavicu ne bi trebalo da koriste trudnice, dojilje, deca mlađe od 12 godina. Dobro. Čaj od korena maslačka smeju deca mlađe od 12 godina. Tako? Da. Dobro. Zatim imamo koren čička, njega ne bi trebalo da koriste osobe koje imaju kardiovaskularna oboljenja. Imamo sladić, za njega smo već govorili s obzirom da je slatkastog ukusa i da ima onako malo veći procenat šećera, ne bi trebalo da ga koriste osobe sa dijabetes mellitusom. Smeju, ali u određenoj umereno količini, baš tako, i osobe koje boluju ponovo od kardiovaskularnih bolesti. A što se lincure tiče, nju ne bi trebalo da koriste osobe koje boluju od čira na želucu, 12. palačnom crevu, trudnice nikako, dojilje nikako i deca mlađe od 12 godina. A, bravo, sve to ste nam ispričali. Bravo, Kristina. E sad, također ćemo pričati o nečemu što je dala priroda, što je naučno dokazano i što može da pomogne. To je mešavina za čišćenje jetre. Kaže, 3 organska limuna, to je nekad teško, ali šta ako neko ne može da nađe 3 organska limuna? Ako ne možemo naći organski limun, onda je najjednostavnije ovako oljuštiti limun, kao dobro što je ovde u posudici, oljuštimo limun, tada smo sigurni da smo uklonili koru u kojoj se nalazi najviše pesticida, herbicida i slično. Dobro. Tako da samo oljuštimo i ne brinemo da ima tragova pesticida. Da. Evo radimo što bi može se reklo. Dakle, tu su nam 3 limuna, 5 stabljika celera, veza peršuna i 6 šolja vode. Evo su, to je voda, već smo odmerili. To će biti mešavina koja se koristi 3 dana. U suštini, ovde nismo samo... Drži se u frižideru? Drži se u frižideru, svakako čuva se u frižideru i ovde ima 6 čaša vode. Dobro. Koristi se 3 dana, 2 puta dnevno. Znači, pola sata pre doručka, pola sata pre večere se koristi i vi tačno dobijete kada dodate tih 6... Znači, na prazan stomak. Baš tako. Kada dodate 6 čaša vode, vi tačno dobijete u tom slučaju količinu koja će vam trajati za 6 upotreba, odnosno 3 dana, 2 puta dnevno. 2 puta dnevno. E, da dodamo limun i onda da... Dodamo. Bravo, uspeli smo. Pa domaći ste već ovde kod nas, Kristina. Odlično je. E, dobro, sad mućkamo i da vidimo kako to izgleda na kraju. Gotovo. Evo, gotovo je. Odlično. Sad ćemo da vidimo kako izgleda. Opa, dobro. Odlično. Bravo. Hoćete vi? Hoću. Ja kao hoću da budem dobra domaćica. Da pomognem. Hvala puno. Evo soka. Evo i jedan sok.
Inače, ovaj sok, s obzirom, pored toga što obnavlja jetru i što može pomoći dosta našoj jetri, odličan je imunostimulans. Koristila smo za ovu mešavinu 3 organska limuna, ako nisu organska, onda se oljušte, 5 stabljika celera, veza peržuna i 6 šolja vode, sve se dobro izblendira i stavi u frižider. Baš tako. Pije se, kako ste rekli, pola sata pre doručka i pola sata pre večere. Baš tako, 3 dana u kontinuitetu. Dobro, mi sad već žurimo dalje jer nas čeka tinktura za čišćenje jetre. Ona ide u teglu. Baš tako. I ovo su sastojci koje bi trebalo da svako može lako da nabavi. Idu 2 kašike korena đumbira, dakle svežeg, je li tako, i sečenog na kockice. Hajmo, odmah ćemo dobro. Da dobamo ovako. Znači ovde nema nikakvog blendiranja. Nema blendiranja, sve to odstoji jedan period. Sad ćemo ovako. Možemo samo naglasiti gledaocima ko ima i ko može da nabavi. Samo još malo, nisu mi bile pune kašike. Pune kašike, dobro. Baš tako. Ko može i ko ima i ko može da nabavi, valjalo bi da bude tamna tegla. Aha. S obzirom da je tinktura u pitanju, trebalo bi čuvati onda ili na tamnom mestu ili u tamnoj tegli. Ili da uvijemo u foliju, može, na primjer. To ćemo uraditi na kraju. Da, odlično. Evo, ovo je maslačak, je li tako? Jeste. 2 kašike čaja. Sušenog, je li tako? Jeste. Ovo je praktično čaj. Da, to je koren od maslačka koji je praktično koristi se za čaj, ali u ovom slučaju mi ćemo koristiti za izradu našu tinkturu. Dodat ćemo 2 štapića cimeta. Dobro. Cimet se dodaje jer takođe podstiče rad jetre i ubrzava obnavljanje hepatocita, odnosno ćelija jetre. Jetre, dobro. I sve to prelivamo negde otprilike do polovine tegle. Da ogrezne, što bi rekli domaći. Da ogrezne, jeste, alkoholom. U ovom slučaju koristi se 70%. Kako ste vi farmaceut? Osjećam se bolje kad vi to radite. Može, naravno. Koristi se 70% alkohol, tako je. On bukvalno služi nama kao medijum koji će iz ovih biljaka ekstrahovati sve one lekovite sastojke i koji će izvući sve ono što je nama potrebno za rad naše jetre. I šta sad se dešava? Koliko to treba da stoji da bi počelo upotreba? Ovo ćemo pokriti, važno je samo da naglasimo da ne pokrivamo nikako metalnim pokrivom. Možemo pokriti nekom gazom ili folijom, slobodno, i u tom slučaju... Ali ne metal, aluminijumskom folijom, nego... Ona prijanjajuća folija može da prođe. Samo je bitno, ako stavimo foliju, s obzirom da ona zapuši i nema dotok kiseonika, probušiti na 2-3 mesta čačkalicom od ozgo ili staviti kompresu, gazicu. Da ima kiseonika. Baš tako, to je možda malo jednostavnija varijanta. Kada to pokrijemo, čuvamo na tamnom mestu. Na primer? Može i tako. Čuvamo na tamnom mestu, zašto? Štićeno od svetlosti, jedno 30 do 40 dana se čuva. Na sobnoj temperaturi? Na sobnoj temperaturi, tako je. I nakon toga ova tinktura se cedi. Vi stavljate možete kupiti, ima da se kupe one tamne bočice sa kapaljkom. Dobro, staklene. I nakon toga sledi doziranje. Dozira se 20 kapi dnevno, ujutru i uveče. Opet pola sata pre doručka. Je li to ukupno 20 kapi ili 40? 40. A šta kažete, ta bočica kad se popije ne sme još jedna, je li tako? To je doza. Ne, to je doza za jednu godinu. To jednom godišnje trebalo bi bar tu jetru čistiti. Generalno, kada god nešto ujutru pijete na prazan želudac, valjalo bi ne da pijete hladnu vodu da napravite šok svom organizmu, nego pijete mlaku vodu koja prija našoj telesnoj temperaturi. Dakle, ovo samo jednom godišnje. E sad, da li je ovo pravi trenutak posle ovih slava, praznika, kad se mnogo jelo i pilo? Da li je ovo način da pomognemo jetri? Pravi trenutak jeste negde mesec mart. Zašto? Zato što tada se budi i priroda, budi se naš organizam i mi tada treba baš da čistimo generalno jetru, baš tako. I onda tada je nekako, taj mart zapamtimo da nam je glavni mesec za čišćenje jetre. A šta kažete, ima li neko ko ovo ne smije? Ja sad pretpostavljam da ovo naravno ne smiju deca. Deca, tako. Ima alkohola, ali ne bi trebalo ni trudnice. Trudnice i dojilje, eto, zbog alkohola ne bi trebalo da koriste. A sve ostalo je u redu? Sve ostalo je u redu, bezbedno, apsolutno. Za koren maslačka smo rekli da je bezbedan gotovo za sve osobe, tako da nema nekih kontraindikacija. Sjajni savjet. Evo da se podsjetimo šta smo sve stavili u vrlo jednostavnu tinkturu. Dakle, 2 kašike korena đumbira i sečenog na kockice, 2 kašike osušenog korena maslačka, što je u stvari i čaj od korena maslačka, 2 manje štapića cimeta i alkohol od 70% sipati da ogrezne, je li tako? Baš i tako. Onda to stoji 30 do 40 dana. Baš tako. Sve veoma korisno. Drago i ono što mi se naročito dopalo jeste što je sve naučno, medicinski potvrđeno da pomaže. A dala vam priroda.
Kristina, mnogo vam hvala na ovim korisnim informacijama i savetima što ste nas naučili kako da pomognemo jetri, a vi ćete nam doći da pomognete i nama i da mi tim znanjem pomognemo nekom novom našem organu. Hvala vam mnogo. Bilo mi je zadovoljstvo. Hvala vama, Marija. Kao i uvek, bilo je divno. Hvala mnogo. Jednačina, jednostavna i jasna. Zdrava jetra i mi smo bolje. Pa čuvajte je. A nama se bliži kraj današnjeg druženja. Svaki je dan prilika da menjate navike, da ulažete u sebe i svoje zdravlje, a mi vam želimo da uvek imate to najveće bogatstvo. Hvala što ste nam ukazali poverenje i ove nedelje, a mi ćemo se truditi da i za sledeći put pripremimo korisne priče. Vidimo se uskoro, a do tada svako dobro.